pozdrav društvo. Evo, kao što možete da vidite, dakle, nalazim se u srpskom Itebeju. Da, vidjeli ste, može se, ima se, obnovio sam se i tako. Došlo je lepo vreme, a ja nikad da se okanem i da sedem na biciklo i da se provozam ovom novom biciklističkom stazom. Dakle, imam želju da idem preko Zrenjanina i do Rumunije. Nešto se naoblačuje, vidi se prema rumunskoj strani, dakle sigurno će biti opet kiše, tako da eno je ta biciklistička staza. Ne znam zašto su tu stavili rampu, verovatno zbog vozila, a i vidi se po stazi ko da su išla vozila. Onaj deo tamo ide prema Rumuniji, dakle biciklistička staza je veoma ekstra. Ovo je reka Begej. Šteta što nisam poneo dron. Očekujem svakog trenutka kišu, tako da neću se dugo zadržavati. I sad mi tako žao što ne mogu da odem do Međe, bez obzira što sam kolima. Ali dobro. Važno je da sam se ja lepo provozao.